Petković. Evo prilike sada, Paturina čeka podršku, stiže Mislav Oršić. Evo prilike iz blokiranja, nije prošla opasnost, gol je. Dinamo vodi već u četvrtu minutu. Vikend protiv Osijeka odigrao 200. meč u dresu zagrebačkog Dinama i sada je došao ljubimac. Dosta igrača Dinama sada u završnici ovog napada. Ristovski, njegov centaršut, Petković je u kaznenom prostoru. Petković, 2-0, kakav potez. U play-off fazi Lige šampiona. Vredi videti iz nekoliko uglova. Saltnes, u kakav potez, Grembek, gol je! 2-1, Podeg Limt postiže pogodak, Dinamo je prelako dopustio inicijativu i Podeg Limta, 21 godinu ima Albert Grembek. Evo lopte, evo Emrelija, Emreli, Haikin je izašao, nije prošla opasnost, Drmić, Drmić pokušava, Drmić, gol je. 117. minut, ispala je odbrana Bode Glimta, vremenu i bez energije u prvom produžetku, odnosno bez očekivane energije, sada ipak dolazi do vođstva. Josip Drmić je ispremio ovu situaciju, zato što je poslao taj fenomenalan pas za Emrelija. Ta Pellegrino traži prostor, prepustio ovo Saltnesu i evo kontranapada. Drmić ima priliku da sve reši. Drmić, bočka je na strani, Drmić, bočka i kraj. Dinamo Zagreb je u Ligi šampiona, proigra bočkaja, ali je bio na pravom mestu. Nije se ovde snašao Pellegrino, očekivao da će zahvatiti loptu Saltnes i onda kontranapad kojim je sve rešeno, hteo je da dribla Drmić. Haikin je opet dao sve od sebe, ali Dinamo dobija